Baš to ne sajastila, bre, izgrizla me celu. Si vola, ja! Si normalna, bro! Staj, mir. Pa ne mogu da uvatim za ruke kad drži ni Petra. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo. Ajde, ajde, ajde. Ne mogu da uvatim ruke da joj suspendujem zato što ste prišli svi. Majo, da popiješ vode. Majo, Majo, čekaj, aj popi vode malo. Dođi. Aj, polako. Evo, dobro, Majo. Beži, Brendone. Šta joj napravila? Evo, hoćela šoljem u glavu, bre, budala je tira. Pogodila je, bre. Pomario sam ja. Nego je... Majo, aj popi vode malo, Majo. Uzdite me. Što se? Kaži ti, Majo, ne diraj, pusti u kućku. Majo, boli šta? Isprvi se. A glava je onako je muči posta. Ne smaži maramice. Preko da nas ne važi. Ili bilo šta. Ne šoljem u glavu, nekde ne udese ne zlovađu. Posirate jedna drugu dok se zlo ne zlovađu. Ajmo, ajmo. Ništa ne, ajde. Se, verbalno se ovo, ajde, sendi štortica, ne mogu, ovo je brej. Non-stop ideš na to. Ne, ja sam mislio da će da je plasti ovom. Da dokle više nekada ne može. Kako da radi, bre, duže, bre. Ne, ali dokle više bolje tebe. Pa pitala ti tebe što je ovo. Ja sam mislio da će da je plasti ovom. Ja sam mislio da je plasti ovom. Pustite šta je ovo, ajde, stavljamo. A? To je stvarno traže, dokle? Nego ne mogu da uhvatim ruke, da joj suspendujem, zato što svi su u vater i ruku Maju. Ne vuče se Maju, nego se otvore ruke. Znači šta je, vuklaju kosu i sve snage i gušila se. U zadnjem momentu sam joj otvorio ruke, ali ako je drži preko 15-20 sekundi, gušila bi. Govori da je trebala, da je prodirala. Pa dobro, ali ja sam mislio da će da gađa kavu. Skačeš, šta? Ne, ne, mislio sam kavu da će da će tebe da uhvate za kosu, da tebe da skače, da si... To je Kristijan, pa to je Kristijan, što je ekipa, evo te još da ti mežaš po tebi. Pa ne biraš, pa, ajmo, hoćemo tako, mene je Maja prošla i pogodila kolju. Meni kriva ni duža gađala, ja više mene ugodila. Pa nije nego zato što oni misle nju od Branta od mene, ne mogu je Branta od mene. Sve smo da je varo. Mogu je više volta od mene, ali realno, brat. Nema da se bila smira. A brate, sve pa ne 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 Nisam mogu da joj dođem do šaka, zato što ovaj, svi su skočili preko. Deokice, deokice. A, dobro. Ima i deokice, dobro. Aj, ne boj se ništa, sve to prošlo. Aj, ajde, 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 ajde. Ajde. Ajde, proći. Gde onaj, gde nađe Ajva? Ajvar, zabranite isto. Prvo je počela. Ajde, zabranite i Ajvar. Mimoza, ode, ode, ruska salata. Ali ajde, posle pričamo. Očistio samo kosu, Tara. Te boli glava. Gde ne boli glava? Ne, vukla joj je, znaš. Ne, nego, ne mogu da uvatim ruke. Brate, 10 ljudi skoče, ne mogu da uvatim ruke, da oslobodim ruke. Čim sam joj stego, prste otvorila je šak i izvuku je napolje. Ja sam probao, brate, vučem tamo. Ja sam mislio, hoće šoljom da je polije kafom. Zato što je ona trpi bez danima, zato što ona trpi bez danima, umjesto da reaguje odmah, ali trebala da reaguje. Sendič si, pa poli neće, pa uradi nešto. Nikam ne radim. Šolj možda ubije. Šta je s tobom? Ne brinu se.
Nabila se sebi malo i tenziju i to sve, nesrećna se zbog svega toga i konfuzna i radila se gluposti, polako. A dobro, što je zalepila, što je razlika, što je na nju zalepila? Ne, mislio sam da će da polije kafu. Kad je krenula, zamanula, ja sam nju rotirao i tu je negde pogodila ona šolja. Ne u glavu. Ne ste u glavu pogodila. Pa, ali sam je zarotirao, ali ja sam mislio ona će kafom da pospe. Zato sam i dozvolio da ustane. A ja krenuo da stavim stolicu da ova stane. Hoće s nama. Ajde završimo, zove ljude da se završimo. Ne može da se ne završi sastanak. On krivo se uveri. Ajde, ajde. Ajde, nemoj da se sekiraš. Ajde. Janjuš je skočio da, znaš, Janjuš je odmah skočio da te odbrani. Ne zanima me, neću da čujem za njega, mislim o životu, on je kriv za sve ovo. Da boli glava? Ako ne jebote, pa znaš kad ti čupa kosu, da te nadogradi. A neće da popusti kosu, to te ubiš. Ja sam glasala, evo potreba, pusti se. Čekaj, moram da skinem iz monta. Za sve ovo krivo, verujem. Nekad, ja. Voli tebi, ja škim. Neću da te čujem za njegovu životu više. Tu je on gledat. Ajde, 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 nemoj da plaćaš. Šolja mi je gađala, druže. Šolja mi je gađala. I cijel kosu je iščupala, nismo mogli da ruke da je skinuo s njena kosa. Rekao sam da si odmah došao da odbraniš. Polako, polako, samo polako. Samo polako, ajde. Aj malo to što se gađate salatama i to, ajde. I smešno je ovo, brate, da se, da. I ti kidaš čoveku meso i gađate se šoljama i ovo. Povredit ćete se, bre, vi smo gleda tu udavi, bre. Nemoj zajebavati ti pomeri grkljan ili istera oko, bre, noktima, bre. Ili ti njoj, isti je kurac, razumeš? Sve ovo krivo. Ne znaš? Dobro, ajde. Ajde, ajde. Nije to toliko... Za sve je krivo, vidit ćeš. Nema, evo ga, tu je, bolite. Ne mogu da ga gledam, oče bolje. Nemoj tako, dobar je Jačko. Zavolila si ga, ali na pogrešan... Neću da pričamo njemu, bre. Na pogrešan način ste se zabavljali. Ajde. Evo ga tu. Neću da pričam o njemu. Ajde, gledate on, on je dobar. Ajde, ajde, ajde. Neka, polako. Eto, boli će glava to. Polako, polako, nemoj da plaćaš. Zašto plaćaš? Ajde, biće sve u redu, polako. Polako. Emotivka si, možda slomiš vrat, mala si, imaš 4 kila. Kači se bez veze, to te... Samo te nervira i deprimira, jebote. Majo, jebote, morate da budete normalni. Ljubim te dušu. Ajme, voli on tebe, voliš ti njega, sve se to zato dešava. Da te pitam nešto. Ajde. Okreni se vam. Ajde. Okreni se. Viš da je došao. Okreni se da te pitam Voli nešto. Voli on tebe. Mi. Da te pitam nešto. Šta radiš? Je li? Ajde. Ajde, viš da te voli, da je dobro. I nije te prevario hotelu, jebote, navalila si. Šta radiš, Uglasi. Pitam te. Okreni ajde. Se vam. Ajde. Okreni se. Ajde. Okreni se vam. Čuješ šta ti kažem? Okreni se. Šta radiš? Ajde. Znaš da te voliš. Šta radiš? I ti njebe. Jeli? Jebo, te se lude. Te salate, te ovaj bar nađe. Gde nađe? Šta radiš, pitam te, jeli? Sred provoči. Jeli? Ajde. Dođi vamo sa mnom. Ajde, budeš. Dođi vamo sa mnom. Dođi vamo sa mnom, ajde. On je dobar. Dođi. Ajde. Ustani. Volim te. Ustani ajde. Sa mnom, ajde. Ajde, sve ćemo. Pusti mi vamo sa mnom. Ajde, polako, idu, počete. Dođi vamo sa mnom. Treba da razgovarate, ajde. Dođi sa mnom, vamo. Dođi vamo u pub. Ajde, dođi vamo. Idite tamo, sedite. Dođi vamo.
Pođi samo vam. Žensko, gde ti viš ne... Sedi ovdje. Sedi ovdje. Šta je bilo? Šta radiš? Jeli? Jeli? Plačeš, ajde.